nekoliko vas koji misle da odnesu tamo i kamere i gotovo. Ajde onda da napravimo samo jednu fotografiju svi zajedno. Daj mi hvamo. Zbog svetlosti bilo bi bolje ipak na toj strani. Ili ja moram to predstaviti pa da vas on obavezi. Stavite pa ti. Pazite preko autoputa. Ajde vidimo. Ja to. Samo hitno. Još samo jedna. Čista. Još jedna. Kaj? Mi nismo mogli da vjerujemo, mislim, gdje smo mogu biti živjeti, ovo još je nekako, ali tamo gdje smo se penjali, te nećemo sada naći. To je avantura. Lazarevića još dole. Dole. Znači, da su oni brati sestri, što su dobro. Oni su pored ovdje. Marka sa Marijom žive. Ne možeš dovesti špicu. Da. Ljubiša, molim te, sedite si, Miki, hoće pakete da donesemo? Hoću. Imaš Dobar dan. 3 paketa. Ajde uđite da krenut ćemo iznesu ja ovo i da ti sedite. pakete. Nema potrebe da iznosite ništa. Treba mi Ne, još da dve sedite. kese. Nema šta da sedimo, Ne, mi siva stojeći kesa je. radimo, nije problem. Ona je kod zadnjeg sedišta, Ali ne koje piše kese? Šta na kesa? Lazarević. 3 kese Lazarevići i piše jedna kesa siva, gdje je moja dokumentacija. Kako ste, baki? Dobro. Dobar dan, dobar dan. Dobro Poštovanje. sam dušo, dobro. Izvolite. Da, ja sam Zdravo. Lidija. Dobar dan, Lidija, draga. Vrućko li je pored šporeta, vrućko? Evo pa sedite. Neka, nemoj. Lido, ovo je Slađa. Zdravo. Dođi Slađo, prođi ovde. Hoću ja, evo pomoći ću ti. Upoznaj se, ovo je Slađa. Ona Zdravo, je došla kako ste vi? Evo, obučena. moj poslovna Lidija. Drago mi je Miki. Što bi volila, što bi volila. Evo, ja se zovem Lidija Lazarić. Ja živim u selu Buglača. Mene je obećao predstavnik opštine Trgovište, međutim ništa mi nije dao, obećao mi 15 kubika drva da mi plati, to je odnela reka, da nade čoveka da mi bere drva, da mi dade pare za svinu, nije mi dao, da mi obezbedi sve što treba, od toga evo imam što mi je udario pečat, da mi dolazi čovjek da mi cupi drva, on čovjek neće, doće kod me reka za ne. Šta je vama sada najpotrebnije tokom zime? Pa najpotrebnije je drva, pare za svinu, sve što treba, ja sam invalid 100%, evo potpisao se i udario čovjek pečat,
ali nema ga. Mojega brata su ga utrestili, Nikolić Goran, baci i Čeda u šumu. Njega su ga napali s čista mira, čovjek je pasao goveda, preka sam i mala kada je moj tatko bio živ. Ali sad je umro moj tata pre godinu dana. I ja sam tatuna, tamo sam. A od čega živite? Ko vas izdržava? Niko, imam tamo majku gluvana čuje, brate će umre, ote pa ga komšija ovo je Zarko Ladarić, bata si je pasa poput ovce, ove koze, manaška me na te pa ga da niskučija taj komšika iz vrane, što bilo to neće da kaze sak, dakle jes bilo takoj, da niskučila on te je na mrtvu da go tapa. Dobro, a kažite nam koliko vam znači ova pomoć koju donose dobri ljudi? Pa mnogo veliko bi znači, mnogo veliko. Pre neki dan dokonali su u opštinu pre jednog godina dana zamrzivači frižider, sporit, ne nisu dali ništa. Tej predsjednik su dole pare, na našem urednji kupuje si 3 stana si kupija za 3 sina, tej Darko. A na mene bi dinar mi nije daje iz opštinu. Dinara je jedan ovako u Rusku. Ja, meni treba čovjek koji će mi trpi drva, ja, čovjek koji će mi bere, ono to bi čaj i imam pišaj i da je pečat. Evo, sad ću mi pokažem. Nemoj mislite da ja lažem nešto. Evo sad, knjižka. Evo, viš. Eto, a ste vidjeli? Se radujete danas što su ipak došli ovi dobri ljudi i što ipak postoji neko... Pa jesam se radujem. I to veliko se radujem. Lepo se radujem i ja to, moj brat je služio Moskvu, da vidite da je služio. Neka su utepali milicija, Nikolić Goran i Čeba u šumu. Evo, što će vidjeti i vojnu knjižicu. Da ne kažete da lažem. Pisa vojna knjižica. Dok je služio vojsku, evo, pisa i Ljubica Lazarević. To ne pisa Lidija. To je on služio, ja ne sam služila. 79. godinu. Ja služio kada je baš Tito umre. Evo vidite. Da li imate sredstava za lekove i da li koristite lekove? Za lekovi, Lutko moja, ja pijem ovi lekovi, pozvala sam čoveka koji da bi hitnu pomoć. Bio je Darko. On ne Darko, nego on je Račko. Evo, ovi ja pijem. Sad ja ti pokažem. Ovi ja lekovi pijem. Pozvala sam čoveka da dođe, da me odvede, da pita doktor. On se odvede, zdravo na mene, zdravo i otišao. Nije teo da me odvede, da mi pita doktor. Pa ja kako da idu? Da vas pitam, a imate li da vam neko pomogne, možda komšije, možda rođac? Neće niko, Lutko, svi me mrzim. On je rekao toga da plati. Svi me mrzim kao da sam njih rusu u oči. Šta da radim, Da li razmišljate o tome da možda živite negde drugde, u nekoj ustanovi gde je sve obezbeđeno? Pa mogla bi da živim, na primjer u stan, da mi dade stan zdravni, mogla bi samo da živim. Moju platu. A vi primate platu, jel? Primam tuđu neku pomoć i materijalnu pomoć, posle sam ja završila školu. Koliko iznosi ta pomoć mesečno? Do sada je tuđa neka pomoć bila 22, a materijalna je bila 7.900. Pa 30 je malo. To je... Hvala. Dobro, hvala. Evo, mi smo danas doneli neke poklone za vas. To je odeća, obuća i higijena. Imam ovde jedan poklon za tebe, nešto posebno, nešto što ti znam da voliš. Nisi da voli to da daš. Evo, izvoli. Tu je tvoj nakit koji ti voliš i imaš ovde brošurice. Izvoli, nemoj da plačeš.
Koliko smo bili u mogućnosti, mi smo danas prikupili i doneli smo. Imaš ovde još 3 paketa, znači odeća, obuća i paket higijene. Hvala lepo, Lido. Nema problema sa svake strane, ali... Ovo je teško zim. Nema se, biće sve u redu. A koji tu trgovšte da recimo predsjednike da prati čoveka da cepi drva da noge? Čijete u trgovšte? Možemo da prenesemo. Mislim, nadam se da će da ti se sviđa. A pita mi da vidi kako ne. Lidija, što treba da rekne Lidija Saša da dođe? To je... Ako ne znam ja kako se Šta, sad mi idemo još u neke porodice. A pa ja kako tu iritirat ću. Da, popićemo, ajde popićemo. Nema smisla. Popićemo kafu, pa ćemo onda. Kaži mi, zdravstveno stanje kako? Ja sam da umre. A kad me zvala naša, ona te jela da dale na moju negu. Pa ono kad sam došla u 4 ujutro, bilo je mraz jako Lido. Pa sam ja morala da idem cek u trgovište ovaj koktejl nege. Pa sam povratala u stanice na brane. Pa jedan dečko, mnogo dobar čovjek, hvala mu do čovjeka, pa me uvati Lide pa me odvede u kafanu. Pa mi kupi onaj čaj da popijem. Pa me uvede u tabos. Pa sam jedna morala da idem cek po te pare. Zato neki jedan to ne je postarao da, neko ja prima plata te postara. To biti Olivera, a? Te koji prošli put da mi nisi pomogla da onaj pare, ona gi čuva, da kupuje si s tej moje pare. Pečurke. Sam gubila, umrela bi za lebac. Uopšte ne vodi red, opština, to je grad, bolnica. To uopšte nije, kad je moj tata bio bolestan, kad je on molio tu sestru Stance, zove se Stance, molio go, molim te daj mi vjetaljku hranu, moj tata je tu lezo, jedan slogiran. Ona nije htjela pobegla i u očići skala nadru. Sam gubio. Hoćemo sada da popijemo kafu i da pričamo. Hoćemo, nema problem s tim. Evo vrije voda, ja mislim. Nema problem broje, daja Bog. Porodica koje trebamo da obiđemo, pa zbog... Evo, odmah, zlato, evo, odmah. Šećer, to prišećer. Da, posle ćemo šećer da dodamo. Niki, jel bi došao da mi pomogni samo šoljice da... Ovo ti je ćerka. Ćerka, pa ja ništa ne vikam, pitate, ništa. Idemo, da ti kao se policajac tu uzela. Lido, jel ove šoljice? Bila, to je da imuje tek tako kad neki naide. I ima ni puno tako naide, vidite. Kuda ne? Pa dobro. Koja je to suština problema? U ovoj kući živi tročlana porodica Lazarević, majka sa 2 dece. Deca su odrasla, kao što ste imali priliku da vidite. Lidija je 72. godište, 70. izvini, i stariji sin koji je 58. godište. Inače su neoženjeni, neudati, žive tu sa majkom, žive od socijalne pomoći. Lidija je invalid, koja je 100% invalid, koji je posle rođenja, koliko sam ja upućena, da je dobila injekciju i posle toga je ostala invalid. Ona i dan danas, znači, ovde živi sa majkom, školu je završila u Beogradu, ali eto, tu je, živi u jako teškim uslovima, vi ste imali prilike da vidite, i zaista im je potrebna pomoć i u odeći, i u hrani, i u higijeni, što se tiče i kući, jer oni žive u jednoj prostoriji. U ovoj kući taj deo prostorija nije njihovo, znači samo jedna ova soba je njihova i oni žive u toj sobi, njih 3, tu spavaju, tu spremaju hranu, tu se kupaju.
Da li su do sada dobijali još neku vrstu pomoći? Ja ne znam, nisam upućena da li su dobijali, kažu da nisu. Mi smo ovde bili prošli put u poseti, znači samo da ih vidimo i pre toga dodelili smo 2 paketa, 2 kese odeće. Toliko smo imali i toliko smo im tada pružili i sada smo znači prikupili isto onoliko koliko smo bili u mogućnosti. Sada smo im doneli higijenu, na što se Lidija jako obradovala jer joj je to potrebno i eto, mi ćemo i dalje, znači i njoj i svim onim porodicama kojima je potrebna naša pomoć, da i dalje prikupljamo i dajemo ljudima. Ono što je tokom zime važno za ovakve porodice jeste da im se obezbede drva za grejanje. Da li ova porodica ima ogrev za ovu zimu? Ja ne znam, koliko je ona meni rekla da nema. Šta će dalje da bude, mi ćemo ajde danas da vidimo sa nekim, da razgovaramo ukoliko budu mogli, znači da joj dopreme drva i da je to mora njoj da se spremi jer ona zaista nije u mogućnosti da sama to sve spremi. Ne može sama, znači ne može ni finansijski, ali i ovako, znači nemoguće je. Seko, evo na ovoj žena je usla voda, da je bila jako potrud, neka kaže. Ali ona septičku mi jamu I opština nije dala na nama ništa. I ta kolica, invalidska kolica koja su oštećena, potrebna su joj i nova invalidska kolica da bi mogli, jer ona ne može da hoda na daljinu, nego nju voze. Ja sam videla ta njena kolica, jedno stoje tu, ali nisu baš u nekom dobrom stanju kako bi ona mogla da ode i do prodavnice ili obavi neke aktivnosti koje su njoj potrebne, tako da i invalidska kolica nova, mislim da treba da joj se obezbedi. Ona ne može u Peruju policije. To ima onaj motor Lidl, da li mogu da se kupi? Evo ide zima, pa nas interesuje šta je vama najneophodnije? Isterali su me iz firmu, rekli su mi da će mi uplate penziju, ne su mi uplatili. Penzija mi treba i ja drugo kad me dade ću kupiti se Zorivač Vranje. Vasiljević Srba sa stale iz Vranje. Koliko ste radili dugo? Pa zaboravio sam, oko 13 godina. Vas troje živite u ovoj kući, zajedno u jednoj sobi. Šta vam sve treba? Šta vam nedostaje najviše? Pa dobro, toj penzija mi treba, pa posle ja će kupujem. I drva, predsjednik je rekao da plati čovjeka ko će da trupi, da cepi, da nosi, da ređa i drugo da radi. On neku ženu uplati, ona ne može. Vika, ja sam za to da dođem da je vidim, vidim i otide. 2 puta je bila. A da li vi možete nešto da uradite u svojoj kući? Ne. Utepali su me, to je Goran Niković, Milicajac, njegovi i drugi. I ovaj Žarko i drugi sin mu, njegova porodica. I ništa ne možete da radite? Ništa. A ko sprema hranu u kući? Pa majka. Koliko stara baka? 80 godine, 31. godište. 1931. godine. Eto, mi želimo ovo što smo vam doneli da vam posluži. Jesi ti to, Miki, iz Trgovišta? Ne, ja sam iz Vranja. Sretan put, Lido, lepo da se provedete, pa dođite neki put, ovako. Hoćemo, kad dođemo sljedeći put, ponovo ćemo da vas posjetiti. Bazino. Lidija, sve najbolje. Hvala lepo, želi bi boli da dođete uvijek od mene, ovako nasmejene, veseli, da nas smo tužni, da smo radosti, svi, i vi, i mi. Vi u zdravlju. Dobro, kako ne, pa to. U zdravlju da koristite ovo što smo vam prisakupili, garderobu. Hvala lepo. Pa sljedeći put ćemo. Ljubiša, vidimo se sljedećeg puta. U zdravlju koristite ovo što smo vam doneli. Dobro, čuvajte cigare. Dobro, doviđenja.